Dobrodošli u novo izdanje emisije Euroleague Chit Chat. Imamo jednog specijalnog gosta jer je specijalna prilika. Najavit ćemo olimpijske igre, a čini mi se da nema puno ljudi koji će bolje to objasniti, pogotovo oni koji su igrali na olimpijskim igrama i osvojili medalje na olimpijskim igrama. Milan Mačvan, hvala ti što si došao, veoma mi je drago što ćemo popričati o tom i o mnogim drugim stvarima i podeliti te tvoje utiske. Hvala tebi na pozivu, zadovoljstvo je moje, a nadam se da ću biti dobar sagovornik. Hoćeš, uveren sam da hoćeš. Ajde da pre nego što se dotaknemo olimpijskih igara koje su sada evo tu iza ugla, da malo prvo prođemo kroz tvoju karijeru i ono što si, kako si ti došao zapravo do toga da budeš olimpijac i da možeš evo sada kao u penziji da deci i pričaš da si bio... Kao mlad penzioner. Pre nego što dođemo od toga, moramo se vratimo dosta unazad. Vukovar, rat, dolazak u Srbiju i kako je uopšte došlo do toga da se baš odlučiš za košarku u tim svim nekim ne baš sjajnim vremenima? Pa dobro, nisu to bila sjajna vremena, ali su meni u nekom najlepšem sećanju jer je to rano detinjstvo i verujem da svi imamo lepe uspomene kad je to u pitanju. Jeste bilo stresnije, mnogo verovatno za moje roditelje, ali ja se ne sjećam toga jer su verovatno dali sve od sebe da sestra i ja ne ostimo ništa. Opredelio sam se za košarku zašto je moj tata bio košarkaš, igrao je za tadašnje Borovo, neku drugu ligu Jugoslavije. I onako, ono, s obzirom sam bio krupan, on je stavio odmah koš ispred kuće i tako smo i krenuli. Igrom slučaja smo se preselili posle Vukovara u Bačku Palanku, gde su me upisali odmah u košarkaški klub Dunav. Tu su krenule te neke prve utakmice, pa su me zapazili treneri, pozvali u Požarevac razvojni trenažni centar pri Košarkaškom savezu Srbije, koji je tad bio veliki filter igrača, ne znam, zvalo se po 60-70 dece po godištu i tu me je zapazio FNP, pa sam iz Dunava, iz Bačke Palanke prešao FNP. Bulatović, Milovan, jest, tako? Jeste, Milovan Bulatović. Često ga spominješ i spominjao si ga. Ja uvek, zato što stvarno je mnogo ljudi uticalo na moju karijeru. Ja kažem, imao sam sreću da sam radio i sa dobrim ljudima i s vrhunskim trenerima i vrhunskim stručnjacima. Nije to samo u pitanju Bulatović, tu je i posle njega bio Sloba Klipa, koji je bukvalno taj neki, možda za mlade igrače, i najstresniji period od 15. do 18. godine onako mene isprofilisao u nekog, eto, potencijalno dobrog seniorskog igrača i mislim da su mnogo njih dvojica, kad je FNP u pitanju, da su jako mnogo uticali na moju karijeru. Prvo Bulatović zato što me otkrio, onako da kažem, ajde, primetio i pozvao u Železnik i tako dalje. I posle radio sa mnom, a onda i taj prelazak onako u neke polusenjorske vode, jer je tad FNP imao ekipu u drugoj, prvoj B ligi, Workerse, pa sam već kod Slobe Klipe dobio šansu i onako, eto, porastao u senjorsku igrača. Da, e sad, upravo taj period, te koliko, 3 godine u Železniku? Tri i po godine. Onako, mnogo igrača velikih je izašlo iz te fabrike u to vreme. FNP je tada bio jedini koji je radio na taj način, davao šansu mladima kroz taj ceo sistem, da li si išao tamo i u školu, onaj koleđ, tako da bio je jedan, da kažem, jedan sistem na jednom mestu i praktično, pa to vaš posao je bio da mislite samo o košarci. Pa ja mislim da je taj sistem bio mnogo ispred vremena u tom trenutku, pa i sad kad bi čovjek rekao, vi idete ovde i u školu, ne gubite vreme, vi ovde i trenirate, vama je ovde i hala, i teretana, i restoran. Jednostavno imaš onako sve uslove da se razviješ u igrača sad. Neko ima više talenta, neko manje, ali u suštini sve ti je na dohvat ruke. Da ne nabrajam sad sve, ali veliki broj igrača stvarno je porastao u FNP-u. Da kažem, eto, od Teodosića do Raduljice, ma ne znam, Savanovića, to su sve seniorski reprezentativci, Rašića, Vaškrabić, Nikolić, to je opet neka generacija pre mene, ali koje sam gledao, Bojan Popović, Mili Ilić, ma ne znam, stvarno ne znam se broj, to je bukvalno posle svake sezone nekad, hajde da kažem, 2-3 igrača su nalazila dobre ugovore u inostranstvu i odlazili baš zato što su igrali dobro, a opet se radilo sa mladim igračima i davala se šansa. Mislim da je to
nešto što danas nedostaje, nedostaje normalno i hrabrosti da se puste mladi igrači i da se istrpi greška. Sad, da kažem, te tinejdžerske godine, ulazak u pubertet, to si proživio tu pa u jeste, Beogradu. Mislim, to je... I da kažemo, ono, od nekog dečaka, mladića postao čovek, verovatno, kako je bilo živeti u Beogradu u to vreme, i to, jer, pošto, ne, čuo sam od nekih momaka koji su igrali da kaže, to je bila kao ekskurzija, svaki dan tu u tom koleđu, tu da smo bili, ono, bukvalno nam je bilo sve nekako dostupno i onako, i igrali smo se, ali smo i uživali. Pravo ti kažem, ja sećam nekog prvog dolaska u Beogradu, onako nešto dolazimo predveče, sva ona svetla popaljena, sjećam se rečenice, sam rekao, ja ću ovo sve da osvojim. To je meni bilo i jednostavno, ali stvarno je tako, meni je košarka sve u životu i ajde sad imam i porodicu i svoju i užu širu, ali košarka je nešto što ima posebno mesto u srcu i ja sam sa 6 godina rekao da ću da budem košarkaš i za mene ništa drugo nije postojalo, sem da uspem u tom, to je to. I ovaj, kad sam došao u taj Železnik, ja sam imao samo jednu, kako da kažem, misao, jednu nameru, to je da postanem košarkaš. Tako da nisam nešto preterano obraćao pažnju sad da li mi je bilo koja ekskurzija, ovo ono, meni je samo bilo bitno ti treninzi, utakmice, da se to pobeđuje, da su to trofeji, da, eto, jednostavno, to je nešto što me ispunjavalo. Rekao bih da mimo košarke neki društveno-socijalni život i nisam nešto pretarano gajio, pa čak ni posle, a ni tad. Aha, a škola kako je to išlo uporedo i to? To je bila borba kao i kod svih. Ovaj, šalim se, dobro je bilo normalno usklađeno ovaj, sa obavezama. To i jeste prednost te škole u Železniku, s obzirom da se ceo neki i raspored škole i treninga uklapa, da jednostavno i ti profesori i treneri usklađeno rade, imaju komunikaciju, onda može da se postigne sve ovaj, tako da bilo je sve na savršenom, zavidnom nivou, nema šta. Da. E sad, posle tih dobrih godina u Železniku, igrali ste, mislim, i finale juniorske Euroligi izgubili da. od Žalgirisa, mislim, da. Ovaj... Ali si dao tad nešto, kako, neki double-double jak je bio. Mi smo sve te mlađe kategorije, ta generacija 88-89, toliko smo bili dominantni da je to bilo ovaj, nevjerovatno. Ja sećam te godine kad smo izgubili to finale juniorske Euroligi generacije 89. godište, na primer da smo mi te godine bili na jedno 10 turnira u inostranstvu, mi smo sve ovaj, pobeđivali. To nije bilo sad da smo išli na male turnire, išli smo od Španije, Italije, svuda gde su nas slali. Ovaj, kruna te neke sezone i bila završno prvenstvo u Čačku gde smo Zvezdu pobedili na primer 70 razlike. Toliko smo bili dominantni kao generacija. Tako da, ponovo, mislim, i poraz je bio zaslužen. Tu je bio ovaj Motejuna, što je sad i onako, dobra jedna generacija Žalgirisa, a i mi se nismo snašli malo, tu ima i treme. Utakmica bila u Oaki, onako izađeš u dvorana 20.000 ljudi, ovo ono. Verujem da bi to bilo drugačije, da su bili ono, neki drugi uslovi, ali nema šta, mislim. Ja. I onda posle odlaziš u Hemofarm, potpisuješ tamo prvi profesionalni ugovor. Znam da kada si došao, Miljan Pavković mi je rekao da si bio jedan onako malo klinac, ja ću sad sve, ja ću, onako, bio si samouveren poprilično sad kad si došao. I kažu da su te odmah zgutivili tamo i da je to bilo, da kažem, da si se dobro i uklopio. Pa vidi, splet okolnosti je bio takav da sam ja već imao samopouzdanje s 18 godina, jer uvertira za neki prelazak u Hemofarm je bilo to svetsko prvenstvo u Novom Sadu i posle toga evropsko prvenstvo u Madridu gde smo mi osvojili zlatne ove medalje i meni je Muta bio trener u reprezentaciji i onda sam zato i izabrao Hemofarm. A ja mislim da sam više navrata napomenuo, stvarno sam imao sreću da su ti iskusni igrači baš u Hemofarmu bili kao što je Miljan, ne znam, Krstović, bio Jagodnik iz Slovenije, bio i Oksimov iz Slovenac, da su to bili fenomenalni ljudi i jako dobri igrači. Nekako da je sad njih prebaciti na sadašnji nivo, ja mislim da bi možda i veće karijere napravili nego što je nekako je bila konkurencija veća i tako dalje. Mislim da bi mnogo možda i bolje karijere sad napravili nego tad. Ali sam imao sreću, stvarno, oni su, mislim, toliko toga sam naučio i mislim, neverovatno, to su 3 neverovatne godine za mene. I sve 3 sam bio baš sa Miljanom, bio je Stefan tu, Marković, Pefi, bio je Bobi.
mislim, Hemofarm je tad bio stvarno ozbiljni klub. Da, išao si iz jednog dobrog projekta u drugi dobar projekat u to vreme. Ajde, kad si već spomenuo, moramo da se dotaknemo te utakmice s Amerikancima i tog svetskog prvenstva. Uz Mladena Jeremića si bio najbolji akter tog finala. Napravili ste veliki uspeh, opet je bio Muta, opet ste onako, bili ste baš jedna družina, Pefi Marković da. Takođe, Radulja, Kešelj. Koji je bio Kešelj. Pa znaš kako, to ti je bila, to je bio neki turnir otpisanih, jer smo mi kao 89. godište nešto podbacili na kadetskom nekom prvenstvu, a oni su kao 88. isto kiksnuli na nekom prvenstvu, ali u tom trenutku bukvalno sve generacije koje su odlazile na evropska prvenstva su donosila zlato i malte nekad jednom podbaciš. Odmah je problem, da. Problem je, odmah te brišu. Nisi talentovan. Nisi talentovan, ali stvarno je to, kad uzmeš od 85. 6. godišta, kogod je otišao na prvenstvo, neko donio je zlato. Nije se postavljalo uopšte pitanje, što je sad retkost. Mislim, Muta je sastavio onako simpatičnu jednu družinu, uspostavilo se da je sastavio opet od jako dobrih igrača. Prvenstvo je bilo dobro za nas. Sećam se da smo imali peh da se Marko Kešelj nešto povredio, posekao je ruku na obruč, on je maltene prvenstvo i završio možda posle dve, tri utakmice. Nije igrao ove Jelenovićine. Nije igrao, ali opet, ako pogledamo i roster, sad tu je bio Bobi, znači NBA igrač, Raduljica koji je isto NBA, pa Euroliga, Pefi koji svi znamo koliko je dao i reprezentaciji, kako je karijeru napravio. Neki drugi igrači, Stojačice proslavio sad u 3x3. Mladen Jeremić, ja kažem, eto, kod njega je možda i bilo potrebno malo sreće da napravi daleko bolju karijeru, jer vrhunski igrač. Ne znam da ne nabrajam, bio je Čakarević, bio je Čupković, sve su to momci koji su na kraju nekako i našli uhlebljenje u košarci, eto, bio sam i ja. Tako da mislim da smo mi to zasluženo na kraju. Ja, ali do danas se, i često se vraća, kažu da je to i dalje jedini poraz Stefa Karija u dres Amerike. U dres Amerike. E sad, naravno, Amerikanci to ne računaju u smislu, a nije seniorska košarka, ali kad gledamo celokupno, to mu jedino što mu... Pa imali su dobru ekipu i oni, ne mogu da kažem, malo prvi kad smo pričali, ja kažem, igrački gledano, možda je Francuska izbacila najbolji igrači sa tog turnira, ali Amerikanci su imali super ekipu, to je bio Mike Beasley, DeAndre Jordan, normalno Steph Curry, bio je Patrick Beverley, Johnny Flynn, tako dalje, mislim. David, a ti izgledao taj, od tih igrača, naravno Steph Curry je napravio najbolju karijeru. Pa verujem, nekako najveći strah možda smo imali od Michael Beasleya. Onako bio je dominantan ceo turnir. Ja pravo ti kažem, sada me pitaš, ja se i ne sjećam nešto da smo mi pričali o Stephu Curryu toliko, ali eto... Nije ga Muta izdvojio ili Maxa da su ga izdvojili na skautingu? Mislim, davno je bilo, ne sjećam se, ali kažem, tad je Mike Beasley stvarno bio dominantan i fizički i svakako, nema šta. Napravili su odlične karijere svi, da. Da, ali, da kažem, Steph Curry od tada, baš sam sinoć gledao utakmicu pre nego što samo, nije imao takvu ulogu, nije imao toliko lopte, nije imao ni tih njegovih šuteva koji su ga kasnije proslavili i onda kao na osnovu toga, hoću da kažem, da može da pravi neku, da kažem, krivu sliku, ko će od tih igrača biti veliki ili ne. Pa znaš kako, nismo, to ljudi, to i sportisti i ljudi, svi treba shvatiti, nismo mi svi ukalupljeni, nismo svi isti. Neko se razvije fizički u 15 godina pa bude dominantan, neko sazri, ne znam, sa 26-7, neko sa 18. Jednostavno za sve je potreban neki proces, posvećenost normalno i tako dalje, ali tada je neko pitao da će Steph Curry biti danas to što jeste, verujem da bi rekli da je lud, ali eto, to pokazuje normalno i njegov rad i posvećenost i kvalitet koji možda mi nismo videli, ali je došao kasnije. Jer se on posle toga razvio i fizički i svakako. Tako, e sad, ajde, samo brzo ćemo da prođemo kroz ovu evroligašku karijeru, da. Koja je takođe bila veoma bogata. Otišao si iz Hemofarma u Makabi i rekao si nekad, tada, u to vreme, ja sam, ne znam iz kog razloga, sebi obećao da ću da igram za Makabi. Možda nam objasniš otkud to kao... Nije iz bilo kog razloga, sad ću da ti kažem zašto. FNP u jednom trenutku ima onu neverovatnu generaciju, Aleksandrov, Teodosić, Labović i tako dalje. Igrao se isto juniorski Final Four i igrao se u Tel Avivu.
I ja verujem da je to možda bilo i marketinjski, oni su poveli par nas mlađih. To je bio turnir za 86-7, ali sam i ja završio na turniru kao 89. I išli smo na Final Four u Tel Aviv. Aha. U tom trenutku to je onaj najjači Makabi sa Bastonom, Jasikevičiusom, Vujčićem, Parkerom i tako dalje. I oni osvajaju Euroligu i to je bila nevjerojatna atmosfera. I ja sam rekao, san mi je da igram. Posle toga sam rekao, meni bi bio san da igram u Makabiju. I ovaj, dolazi leto, normalno ja u Hemofarmu i pojavlja se ta ponuda Makabija i ja sam rekao, jednostavno ne mogu da odbijem i to je to, idem u Makabi. Čuo sam se sa Blatom koji je tad bio trener i klubovi su se onda dogovorili i to je to. Ali to mi je, to je bio razlog, jednostavno onako, kod dece su velike oči, meni su tad bile velike oči, to je za mene bilo sve. I ne bih rekao, mislim, jeste to možda... Nije bilo baš nije naj... leglo kako treba, ali opet sa 21 godina odeš u Makabi, igrali smo mi finale Evrolige. I grešku koju sam napravio, došao sam na ekipu koja je maltene na roster koji je zatvoren bio, gde jednostavno svi znaju svoje uloge, ne može tu ni prostor da se iskreira. Tako da tu grešku koju sam napravio, sada mi ova pamet nikad ne bi ponovio i nikad ne bi otišao negde u sred sezone, a tad sam otišao. Rekao bi da si, sad kad bi birao, možda bi birao da idem kod Duška. Kod Duška, to bi sigurno uradio, ovaj, jer mislim da u tom trenutku, s 21 godinu, ne treba nešto... mnogo biti pametan i filozofirati, ideš kod trenera prvo normalno sa našeg ovaj podneblja, ideš kod trenera koji je velik radnik. A mnogi su se žalili na njega kad su završili karijere. Pa jeste to, ali svi ti koji su se žalili su napravili velike karijere. Znači čim imaju prostora da pričaju u medijima, napravili su velike karijere. Da, možemo i tako da gledamo, da. Tako da napravio velik broj igrača od Mirze Teletovića, ja sam bio sa Stankom Baraćem, koji da nije bio kod Duška, pitanje kakvu bi karijeru napravio, ali je to, ali je bio u Efesu, Milanu, ne znam, Nemanja, ovaj, Bjelica, napravio jako velik broj igrača. Tako da kad bi mogo to, eto, na primjer, nema mnogo stvari za kojima nešto kao žalim ili se kajem, ali bi to, na primjer, bio neki potez koji bi, sad, evo, to bi promenio, otišao bi kod Duška, ne bi išao u Makabi. E, a i samo pre nego što posvetit ćemo posebnu pažnju u ta dva mandata u Partizanu, ali između toga je bio Galatasaraj, radio si sa trenerom Atamanom koji jest. Sad žari i pali. Definitivno je dominantna trenerska figura, ajde da kažemo, poslednje 3-4, pa možda 5 godina u Euroligi. Pa on ima neverovatan jedan kvalitet. Prvo to je da sastavi ekipu i... onako da je, on je, na primjer, idealan trener za zrele, profilisani igrači. To su, ja bih rekao, da su to igrači od 28-9 pa do jedno 35 godina. Nije za mlade igrače, nije za igrače koji nešto treba tek da krenu. Ovo ono, ne verujem da je za njih, jer jednostavno i nije trener koji veruje sad u duboke rotacije. To je kod njega 7-8, onaj 9 i ako zaluta i to je to. To je, to je cement rotacije, on to veruje slepo. I tih 7-8-9 ovaj, igraju mnogo i to je to. Sve ovo što mu se dešava, ja bih rekao da je zaslužen, jer on kao trener vredi. I dobar je trener i zna da napravi ekipu, zna da izvuče novac od gazde, da on to potroši. Vidimo dole da je... 30-40 miliona. Pa i mi u Galatasaraju smo imali, ja sećam u jednom trenutku, bilo jedno 15-16 igrača. Četvorica se ne skidaju, od tih četvorice je bio Henry Domerkant, koji je u tom trenutku onako preozbiljan igrač, bio je Jamon Gordon iz CSKA došao, ne skida se, bio ja sa njima i bio je, ko je dalje bio ovaj Turčin Dudley ili je bio, ne, Malik Herston. Znači, četvorica se ne skidamo, znači onda možda pojmiš koliko je to, ono, kakav je on roster napravio, koliko je tu para skrljano kad ti imaš četiri igrača koja se ne skidaju. Ono. Da. Tako da, ali ovaj... šta znam, mislim... Jer čekaj, aj sad, ajde, važi za njega ona priča. Ne pojavljaju se do srede na treninzima, na plaži je to, vode... Pa vodili su pomoćnici, mislim, dolazi... Mislim, ima istine da se pojavljivo i da se nije pojavljivo. Ne može čovjek da kaže, ali, na primer, veruje bukvalno igru na dva koša na treningu. Ja sećam, nigde više na dva koša nismo igrali nego to. Manje više, ja sad kad gledam njegove ekipe, to je kao copy-paste, sećam se akcija koje smo imali u Galatasaraju, on i dalje vrti to isto, ali to daje rezultat, tad je imao, ne znam, Aroja, sad ima s Lukasa i tako dalje, ali to je to, mislim, jednostavno, to je filozofija i...
Ali stvarno onako da je onako, ok, puno priča van terena u smislu i na konferencijama i uz teren sa sudijama, gestikulacije, onako pravi jedan show, ali da što se tiče sad nekih odnosa sa igračima ja i sad nisam... ono na, da kažem, dnevnom, nedeljnom nivou neki ne, sastanci. To ne postoji. Ja, na primjer, za dve godine ne znam, ma nisam pričao jednom sa njim. 100%. Odnosa njega i igrača je ravan nuli. On ima jednog ili dvojicu kojim priča u našoj, ajde da kažeš, u te dve godine kod mene je to bio Rojo i bio je, ne znam, Ender Arslan, uvek ima jednog stranca, jednog Turčina i to je to, nema tu sad neke komunikacije. Onako, specifična jedna osoba je... A čekaj, to šalje neke poruke preko njih i... Pa ne, on vidi, on kad hoće pošalje poruku, on se ne libi da izađe na konferenciju da kaže... Ova igra je jako loša, vidjet ćemo šta ćemo s njim. Ali bukvalno, kao sad skoro sam čitao sa Vildosom, ovaj... Da. Ako hoće takav... da igra, mora se promeni da, i takav... neće... Ne mislim, niti mislim da je to sad on kao zlonamerno rekao. Nego jednostavno on ima to nešto, verovatno neku metodologiju, onako da malo pecni igrača, ga probudi, da ovo, da ono... Nikad on nikog nije otero. Kad si spomenuo Vildozu, probudio ga, odigrao dobro to finale protiv... Jest, je odigrao odlično i to što je za divno čudo odigrao defanzivno odlično. No, tako da. Znači da zna. Da, da. Tako, e pa dobro. E sad, dobro, bio si u Milanu. Moj kolega ovde, smo radili podcast, Marko Botić, vratno ga znaš, on ima jedan star, Milano, gospodski klub, to tamo, stvarno. To je najbolji, to Milano ima potencijal da... Da je najbliža organizacija NBA u smislu... Milano ima potencijal da bude najbolji klub u Evropi, ali toliko nekako luta i taj čovjek Armani što daje tolike novce, to je nevjerovatno da ti imaš čovjeka koji toliko voli klub, koji voli košarku, nikad se tu ne postavlja pitanje da li ti... nešto možda dobiješ, da li možda dobiješ nekog igrača, se uloži, to je trening centar neverovatan. To je sve je super, ali ja mislim da ovaj onako da to bukvalno treba rasterati sve i krenuti od nula. Da. Mislim da je to jedino rešenje i mislim da ni Messina nije bilo dobro rešenje, pogotovo ne sad produžetak ugovora sa njim, jer evo jučerašnji potpis govori kakav će Milano da bude sledeće godine, opet će bude star i ofucan. I mislim da neće uraditi ništa. Jel' tako, a? Pa meni opet to deluje ovaj, manje više. Krpljenje. Krpljenje, a imaju potencijal da mogu da dovedu i koga hoće i da plate koliko hoće i šta ti ja znam. Idemo, pre dve godine Heinz pio pojačanje s 36 godina, sad je... Kozer, mislim. Onako... Dobro, sad dobili su Niba, dobili su malog Dimitrijevića. Opet, malo su osvežili. Okej, i Bolmar, ali... To je estetika. Šta će Dimitrijević, nije igrao nikad Euroligu, vidjet ćemo šta možda uradi. Bolmaro je odigrao solidno u Bayernu, ali da li ima potencijal onda onako pravi razliku, ne znam. Nibo, ajde, okej, to je dobar potpis. Onako, šta znam, ne znam. Eto, vidjet ćemo. Okay. Daj Bože da grešim. Nisi, to, nešim, je, da. To je za mene ovaj, onako posle Partizana, klub koji nekako mi je ostao ovaj, baš u srcu. Ili možda fali ta atmosfera u smislu oko praćenja kluba, ako poredimo, na primjer, Zvezdu, Partizan, Žalgiris, Makabi? Ne, ja mislim, njima samo fali, ovaj, da do, onako, ja sam navio iskreno, nekako ja maštam o tome od kad sam završio da Željko preuzme Milano. Ja mislim da bi Željko s Milanom napravio čudo, zato što imaš svu slobodu, možda uradi šta želiš. Jednostavno, treba neko ko onako, ne znam, možda uradi velike stvari, ne znam kako bi to... Ne. Nekako sam navio za njega i za Čavi Paskvala, ni ja ni drugi nisu došli, ostaje Messina i jednostavno, eto, ja ne verujem da će išta da se promeni. Okej, okay. Ajde sada da pređemo na taj deo u Partizanu, prvi dolazak iz Makabija na neku pozajmicu. Jest. I osvojili si te... Ja, da, nismo Jadransku jer je Makabi igrao Jadransku ligu, to je bio Final Four u Tel Avivu. To je ta jedna godina kad su igrali. Jeste, oni su igrali dve godine, prvi put su izgubili od Zadra finale i onda se te godine vratili jer to je jedini trofej koji im nedostaje u njihovoj istoriji da su igrali neku takmičenju. I onda se vratili ovaj da te godine su igrali Jadransku ligu. Ja sam došao na pozajmicu. To znači iznutra da im je to bio motiv. Pa vidi, ja sam došao na pozajmicu, ja sam s Makabijem potpisao ugovor na 4,5 godine bez izlaza iz ugovora i oni su tad platili ozbiljno obeštećenje Hemofarmu.
Međutim, ja se tamo onako nisam snašao i jednostavno s 21 godinu misliš da treba da igraš mnogo, da si najbolji i tako sam i ja mislio, ko što svi misle. Možda i to bio preduslov da ne uspe. Da ne uspe. Vraćen su u Partizan, tu je bilo nekog zatezanja zašto je Partizan bio s njima i u Euroligi u grupi i u Jadranskoj ligi. Oni su hteli da iskreiraju neki put sličan putu koji ima Nikola Vujčić, a to je da odem na pozajmicu godinu dana u Francusku ili Belgiju i da me vrate onda. Međutim, ja sam onako, eto, bio gord, ja sam rekao da dolazi u obzir, ali samo ako je Partizan. I onda smo tu malo zaratili. Ja sam sa tom pozajmicom tražio izlaz iz ugovora na kraju te sezone i dobio sam ga. Vratio se u Partizan, dobro je to sve bilo kod Vlade Jovanovića, koji mi je bio trener isto u mlađim kategorijama u reprezentaciji. I tad je Galatasaray platio Makabi još obeštećenje i to je to. Onda si otišao. E sad, to je kao taj prvi, ali onda u drugom dolaziš u toj sezoni 14-15. I sarađuješ sa Duletom i bio si onako, da kažem, glavno pojačanje, odnosno osovina tog tima uz Sašu Pavlovića. Pa bio je Sale, bio je Gagi Milosavljević, se vraćao iz povrede prednjih ukrštenih, bio je Edo Murić, bio Nikola Milutinov, koji tad normalno nije bio Nikola Milutinov, sadašnji nego tadašnji, ali je bio dete. Ali opet se vraćamo na to, sad eto koliko je Dule hrabar kao trener. On u tom trenutku, znači Nikola Milutinov ima 18 godina, Vanja Marinković ima 18 godina i obojice igraju. I to ne igraju da uđu, pa sad kao idu napravi dva faula pa izađu. Nego, nego idi igraj, ono što on kaže, ako su ruže procvetaće. Tako. I dok to, moram da potražim nešto, apropo tog perioda, to finale sa Zvezdom, da kažemo, možda najnapetije finale Zvezda Partizan u ABA ligi. A to je polufinale. Polufinale, da, polufinale, odnosno, da kažem, direktno, pa to je za Euroligu, tad su dva tima još uvek išli iz ABA lige. E sad samo da vidim, Luka Mitrović je ovde. Mislim, košarkaški gled... Nadljudski napori su stvarno bili i gde on negde četvrta utakmica otprilike, više pa svi smo pali sa nogu i gde Tepa, sećam se, a bilo je napad, mislite, meni to slike neke stoje u glavi kao da se juče desilo, gde ono, imali su neki najprostiji napad gde se nadribla na stranu i spusti njemu lopta i gde Tepa ono prevodi i zove taj napad za njega milioniti put u te četiri utakmice gde ono više u fazonu. Kad je on, ne ja, nego on kao bra, daj, teraj, daj nešto drugo, ne mogu više. Tako da, nije ni, bilo je teško, ne samo meni, očigledno da je bilo i njemu, ali... To je ovdje ispričao, pošto je tebe izdvojio kao čoveka koje, protiv kog je najteže bilo da igrao. Luka je fenomenalan momak. Luka je neko sa kim sam ja igrao u Hemofarmu i on se tad, te baš moje poslednje sezone, pojavio kao dete. Ja sećam, Luka je prvo nevjerovatna košarkaška inteligencija i on je onako... idealan tip igrača, ja kažem ja da sam neki, ne znam, generalni menadžer, njega bi uvek targetirao jer je on idealan treći visoki, ta pozicija 4-5, znači da imaš ko možda popuni ta 4,5 pozicija, neverovatno čitanje igre, pogotovo i short rola, unapredio i levu i desnu ruku, njegov kvalitet je to, on kad se pojavio kao mlad igrač, on je bio odličan šuter, ali onako njegov kvalitet je posle postalo skroz nešto drugo, ne taj šut, nego našao je način da i dalje bude jako produktivan i jako dobar i bez šuta. To pokazuje koliko je on košarkaški inteligentan, a rekao bi da pa igra se jednostavno zasnivala, eto, Partizana možda. E se sjećaš tih duela sad sa njim? Kako ne, kako ne. I to je bila jako teška play-off serija, iz prostog razloga što Jadranska liga stalno luta sa pravilima, stalno menja sistem takmičenja, i te godine ono što je bilo izuzetno glupo je, pogotovo što nama nije odgovaralo jer smo imali skraćenu rotaciju, je bilo, na primer, mi smo krenuli play-off seriju u ponedeljak, pa igraš ponedeljak, utorak, a onda je sreda slobodan dan, pa igraš četvrtak, petak. I ajde, negde Zvezdi je to odgovaralo jer su imali 10 igrača u opticaju, a mi smo... imali
šest, na primjer, sedam, razumeš, i onda... Praktično četiri utakmice u 5 dana. I mi smo i napravili break drugu utakmicu, pa smo pali treću i četvrtu utakmicu i normalno Zvezda i te godine i zasluženo i osvojila i Jadransku i Srpsku ligu. Ne možda se priča da nije zasluženo, o 10 derbija, 11 mi se smo dobili 3 ili, ne znam, 2, 3, 4, slagaću ti sad, ne sjećam se, ali... Ovo je apsolutno zasluženo i to je to, nema tu što. Mislim, Luka je rekao, Luka koji je igrao posle toga još neke te play-off serije, igrao je i zadnje 2-3 godine ovo, kada su oba kluba i na nivou Evrolige došli na te grane. Kaže da uvek je tenzija i sada kaže, nekima se čini da je tenzija sada možda najveća, a on kaže, to ne može ništa se poredi sa tom godinom. Tad, to je... To je bilo nenormalno, ja sećam ovaj... Stvarno je bila jako velika tenzija, upravo je kad to kaže, prvo zato što jednostavno Zvezda jurila nekako da skine Partizan i kao prvaka države i Jadransku ligu i tako dalje, i finalisti su išli u Euroligu pa mora da izboriš finale. Mi smo mnogo glupo izgubili, sećam se, utakmicu od Budućnosti tamo da izbegnemo Zvezdu u polufinalu, da budemo treći pa da idemo na CDVitu, mi smo završili četvrti pa smo igrali. Tako da nekako eto i taj... Ta Jadranska liga, mislim, opet kažem, mislim da stalno nekako menja pravila, luta. Mislim, ne mogu da se nađu. Nastavilo se i u godinama posla, tako da. Da, ne mogu da se nađu. Mislim da to mora mnogo bolje da se profiliše. I opet su srpski klubovi tu nosioci Jadranske lige. Dobro, kad smo spomenuli na Jadransku ligu, selektor Pešić, koga ćemo malo kasnije malo više spominjati, ima taj stav da Srbiji praktično ne treba više Jadranska liga i da je srpska košarka prerasla tu potrebu i da bi trebalo da se okrenemo srpskoj ligi, jer opet srpski klubovi... Pa vidi, dokle god imamo izlaz u Euroligu, ja mislim da ne smemo da izlazimo iz Jadranske lige, to je moje mišljenje. Drugo, da Zvezda i Partizan imaju ovaj, licence bilo kakvog tipa, da li to A, B, bilo šta, ja bih rekao izađite odmah, nema smisla, zato što se toliki jaz u kvalitetu, bilo čemu napravio, da i ta Budućnost i CDVita, koje su kao... Ti kad pogledaš roster i šta to oni nude, nisu to loše ekipe, ali su toliko loše da će u Zvezdinom i Partizanovom dobrom danu vrlo lako izgubiti preko 30 razlike. Da. Tom, a to su treća i četvrta ekipa na tabeli. Tako da, da imamo licence, ja bi se složio s tim da treba da se izađe, s obzirom da ih nemamo, mislim da Jadranska liga potreba, zato što nudi Euroligu i to je to. No, mada ova zadnja godina smo dobili iz Euroligi obaveštenje da ipak to nije garancija. Pa ja navijam svi srce, mislim da u ovom trenutku i Partizan i Crvena Zvezda negde onako, pre se non stop pričalo o tom ulaganju, financijama, ovo ono, sad su i ti novci došli, ne mogu više da poreknu da su to veliki budžeti, mislim da i jedan i drugi klub moraju da imaju licencu i mislim da Evroliga treba da razmišlja o tome, o proširenju i potencijalno čak podeli na dve divizije, jer bi to redukovalo ekonomski deo, smanjilo troškove ekipama, a dobio bi se isti broj utakmica, onako, šta znam. Da. Mislim da bi možda bilo interesantno, ali mislim da obe ekipe sad već i zaslužuju to. Po svim parametrima. Jasno. E sad, ajde, pre nego što se... Mislim, odlična je stvar da se prebacimo na reprezentaciju, tvoj boravak u Bajernu, tamo si došao na poziv selektora Saleta Đorđevića, s kojim nije, da kažem, saradnja krenula idealno, po nije, tebe, nije. U smislu nekoliko puta si bio na spisku, pa si, da kažem, skraćen, pa je onda... Pa krenulo je, pravo ti kažem, ja volim ovaj iskrene i otvorene ljudi. Ja sećam se da si jednom pričao... Ja. Tako da je krenulo baš onako kako je trebalo da krene, s obzirom da su treneri, jel, pedagozi, treneri, jel tako. On je mene nazvao, ja sam bio u Glacaru i rekao je, slušaj, ti ne izgledaš ko što si izgledao, ne igraš ko što si igrao, lutaš, između dve pozicije, debeo si, ovo ono, kaže ja te volim kao igrača, ali te neću zvati. I to je to. Ja sam završio taj telefonski razgovor i ovaj pomislio koliko u stvari on hrabar čovek kad nekom koga nikad nije upoznao onako uživo, četiri oka može to da kaže i... Znači niste se znali pre toga? Ne, i ovaj, onako u šoku sam bio, ali sam shvatio to, jeste bio u pravu i to i jeste njegov negde ljudski kvalitet da je neko ko onako ima i autoritet i stavi harizmu da može i te loše stvari da kaže na pravi način. Da, okej, s njim si sarađivao u Bajernu, ali ono što pamtimo svi, i sada dolazimo do onog suštine i, da kažem, osnovnog cilja tih olimpijskih igara u Riju,
tada te prvi put uvrsti u tim i čak te uvrsti u tim, iako si bio povređen, nisi igrao na kvalifikacionom turniru. Jest, jest. I tu se može, dakle, videti to poverenje koje ima pa u tebe. Pa to je, vidi, ali nevjerovatno šta se izdešavalo. Ja sam sa Milanom nešto kasnije završio sezonu, vraćam se i on nama, koji smo pre taj kvalifikacijni turnir, koji smo kao kasnije završili sezonu, daje tipa 3 dana slobodno. Ja, čovječe, nešto unosim veš sa terase i zapnem na vrata balkonke, slomim mali prst. Da mi neko rekao da ljudi lome mali prst. Znaš koliko puta si u životu udario mali prst i... Da, to, zaboli u tom. I ništa, ja lego popodne da odspavam, čovječe, probudim se, ne mogu, stanem nogu. Eko, šta je ovo? I odemo da snimim i ovaj kaže, slomio si mali prst. Ja vidi, olimpijska godina, prvi put posle, ne znam, 3 godine se vraćao i sad ću reku, šta da kažem, da se pojavim u areni, na treningu, da kažem, sam slomio mali prst. I ništa, ja odem, reku, to je to, šta ću sad mislim. I kažem, i on kaže, nema veze, ovo, ono, još on, ja teo sam da odustanem, oni me ubedi, me on kao, ma ostani, on muta, ovo, ono. I stvarno ispalo super. Mislim, ispalo je super po mene, ne toliko po njih, jer sam preskočio sve i otišao sam polu spreman na tu olimpijadu, ali se ispostavilo na kraju, eto. Znam da sam se vratio, na primjer, posle jedno 3 nedelje sam već trenirao na Kopavniku s njim. Tako da je onako, posle i ta negde moja želja prevagnula da se... Jesi igrao sa nekim bolom ili... Pa vidi, to je nešto, profesor Radovanović Gaga koji je u reprezentaciji, on je smislio neki vid bandaže i onda smo mi to kao bandažirali, taj deo stopala. Stalno, ovo ono, i onda sam ja prvih možda, sećam se možda 2,5 nedelje je prošlo do prvog treninga, što je bilo jako rano, ali sam radio nešto dozirano, pa su oni to sve dozirali i taj turnir u Argentini i ali je ispalo fenomenalno, vratio sam se. Da. E sad dalje, prvi put, znači igrao si za reprezentaciju i pre toga prošao sve mlađe kategorije, osvojio praktično sve što može da se osvoji u mlađim kategorijama, onda seniorsko igrao kod Ude, isto uzeo medalju, dakle, isto veliki trener, ali to možemo da kažemo da je najveće takmičenje reprezentativno na kojem si učestvovao. Ta olimpijada, Srbija onako jaka, i Amerika jaka i svi onako generalno dobar turnir i onako ulazak u finale i medalje, ali kako je to tebi ceo taj koncept olimpijskih igara u selu, kako si to sve vidio i kako se sećaš sad? Prvi neki strah koji sam, na primjer, ja lično imao je kad ti uđeš u to selo, tu ima jedno, ne znam, 8-9 hiljada sportista i to je neka nenormalna energija, ja to non stop pričam. Ključ, bukvalno prvih 7-10 dana je da te to ne ponese. Da ti znaš, ja sam došao na olimpijadu zbog toga i toga, i neće me poneti to što se neki slušaju muziku do 1, neće me poneti to da idem u kantinu u 3 ujutru. Znaš, baš mislim da je na početku olimpijade mnogo bitan fokus i da ti onako znaš. Jer već u prvih 70 dana ovi što su svesni svojih mogućnosti, malte ne i svi sportova, tu ima zalutali sportista, oni se pakuju i idu i spali su. Da. I onda se nekako to već pravi filter ovih što će napadati medalje i ovih što idu kući. Tako da mislim da je tu, na primjer, taj neki mir i fokus na početku olimpijade izuzetno bitan. Sećam se da mi, na primjer, na otvaranje olimpijade uopšte nismo išli. Jer smo sutradan igrali utakmicu, ne mogu tačno setim grupe, znam da smo bili sa Australijom, Francuskom, Amerikom, Kinom i ne mogu setim ove poslednje reprezentacije. Mislim da je Angola bila. Angola, da. Mislim da mi sutradan smo igrali sa Angolom u 4 i da je Sale rekao je ne možete da idete na otvaranje jer će se ostati na stadionu na Marakani do 12:01. Da ne bi, da bi bili sveži, mi nismo išli na otvaranje. Tako da mislim da je to ključ, onako, po meni, to mi je bilo najimpozantnije i normalno što srećeš najveće moguće imena sportska, ono, normalno je da, ne znam, Serena Williams prođe pored tebe, Novak je tad bio na vrhuncu, šta znam, ajde, američki košarkaši nisu bili u selu, ali bio... A ste vi bili svoje vreme u selu? Jeste, jeste. Pa vidi, te velike zvezde, oni nisu, ono, nisu u selu. Dođu, pojave se, verujem da im je to možda onako i rečeno, ipak i olimpijada. Bio je Bolt, sretneš Bolta, Justina Gatlina, ne znam. Ono, to je normalno, baš onako nevjerovatno nešto. Da, a je bilo da ste dobili neke posebne jastuke, da ste to tad... Ma to je, izgrade su bile polu završene. Sećam se, mi u stanu nismo imali prozor.
Pa smo onda lepili neku foliju, pa nema jastuka, pa dalje... Bio si cimer sa... Bio je Teo, to su bila dva stana. Koje su kao spojene pa u jedan. Da, pa ne, ne, bukvalno su dva, ali velika stana, kad na šest i u drugom stanu šest. Bio je Teo, bio je Pefi, bio sam ja... Radulja, vrlo. Radulja, ne znam, pravo ti kažem, ne mogu da se... Je bio mali Jokić sa vama ili bio u drugu? Ne, mislim da je on bio u drugoj sobi. On, Jovke, da li bio Birča, Štimac, mislim da je kod nas bio Bogdan i... Možda Simon, ne? Sinki da bio, da. Mislim da je bio Sinki. Pa izdelili smo se ono, kako se i družimo od malih nogu, tako smo se i podelili, nikad to nije bio neki problem. Ovaj, ali nedovršeno je bilo, ali je opet bilo zanimljivo, mislim. Šest ljudi u stanu. Ono. Kakav je Mek kad donese Jokić burgere i to? Dobar. Pa on se prilagodio jako brzo, pravo ti kažem, to su neki, ono, eto. Kao poslali Jokića po Mek, pa je Jokić pričao, pa je ispalo sad to čuvena priča. Ma išli smo svi po Mek, ali išao je on najviše jer je bio najmlađi, što je normalno. Je li to Teo komandovo, je tako? Pa, onako. Probavali smo da vidimo koliko je spreman da se žrtvuje. Šalim se, bila su tu i njegova braća. Bila je zanimljiva olimpijada. Ali on je već na tom turniru bio nevjerovatan, mislim. Ajde, pitao sam te za Karija, jer si mogao da pretpostaviš da će on da dođe do ovih visina. Voleo bi da Jokić kaže da li se seća šta sam mu rekao na utakmici u Mitrovici Partizan Meg. Tad se pričalo da će da ide u Barcelonu, ja sećam da sam mu rekao da treba da ide samo u NBA. Igrač sa takvim talentom mora da uspe. On je nevjerovatan, njegov talent je, njemu je to normalno, sve ono što drugima nije normalno, njemu je to normalno. Njemu se potezi lepe za ruku, to njemu dolazi prirodno, on to radi i to se vidi. Njemu košarka nije mučenje, nego je njemu košarka, kaj to, mislim, njegova košarka je savršenstvo. Da. E, ali to srećom pa nije otišao, odnosno odigrao lošu utakmicu, pa iz Barcelone su nešto kao... To je kao... nešto bilo, tad se pisalo i sećam se, ovaj, on je tad igrao peticu pa se čuvao sa Milutinovim. Ovaj, nismo se čuvali nas dvojica, ali sećam se da sam bio, to je možda druga, treća utakmica protiv Megi, ja sam mu rekao i tad se spominje Barcelona. Ja sećam da sam mu rekao ovaj, da samo treba da ide u NBA zašto igra s takvim talentom. Jednostavno i nije za Evropu. Ne bi to bilo prepoznato i drugo u Evropi. Sve manje mladi igrači dobiju šansu, sve teže se probijaju i retko koji klub će da postavi igru tako kao što je to uradila Mega ili Denver, da on bude centar svega, a na takvom igraču se vidi da on to treba da bude. Možda te posluša, a? Ne, ma ne verujem, to je, mislim da smo svi videli isto u tom trenutku. A to je da je on jednostavno specijalan. Ali mislim i na toj olimpijade je tada bio mladi, još on je samo što je otišao. Znači to je 2016. Ja sad ne mogu setiti da li on 94. ili 95. On je 95, da. 95. Znači 21. godinu on je tad već onako sporije ušao u turnir, ali je posle onako kako je turnir odmicao, on je bio sve bolji, on je već onako od... treće, četvrte utakmice već je to bilo onako da ti vidiš da on nema, da je jednostavno najbolji igrač, mislim, od Teodosića. Posle, odnosno, ajde da kažemo, posle Teodosića i negdje uz rame Bogdanoviću da je on najbolji igrač u reprezentaciji. E sad, Teo je u nekom neformalnom razgovoru rekao da je, kada se on pojavio tad, da kažem, na pripremama reprezentacije, da je bukvalno posle 5 minuta, kao bilo po ovoj čovjek, sve zna, sve, znači nema sad da ga nešto uvodiš u sistem, akcije, kretnje, razmišljanje, nego bukvalno da se odmah prilagodi u smislu... Pa dobro, kao... to njih dvojice, da su specijalni košarkaški umovi, pa su se prepoznali, verovatno, znaš. Ovaj, šalim se, ali vidiš ti to, onako, to on je igrač koji ne mora da bude, jednostavno, da ga nema 5 minuta u utakmici, on će sa dva poteza, te ostavi bez daha i ti će da kažeš to je to. Nema... Neobjašnjivo je to, nije potrebno uopšte, on je igrač koji ne forsira, on možda završi utakmicu. Naprimjer, ima neku sličnu karakteristiku kao Kirilenko u najboljim danima. Ja sećam Kirilenko, završi utakmicu proti nas, 4 poena, indeks 29. Ti uzmeš statistiku, on imao 5 blokada, 4 ukradene, 7 asistencija, 12 skokova, 4 poena, šutno 2 puta na koš. I Jokić ima tako to nešto. Nije gladan koša, on je... Jednostavno, to je ono što kažem, prirodno mu to dolazi, njemu je prirodno da odigra utakmicu sa 2-3 šuta i on neće praviti problem jer će jednostavno toliku razliku da napravi sa drugim stvarima da će ti reći
Mislim, to je to. On je i dalje najbolji igrač. Da. E sad, taj turnir, bilo je puno velikih pobjeda. Ajde, okej, dva poraza od Amerikanaca, prvo onaj u grupi, koje bilo je onako... Pa mi smo tu šut za produžetak ovaj promašili. I cela utakmica je bilo egal, mislimo onako, da, da. Čak se pamti ona jedna akcija ona koja je trajala, gde je Teo na kraju dodao za... Iza leđa, da. A, ajde, to kao dva poraza, da kažemo, možda i očekivana, šta god mi mislili i nadali se da uvek možemo i hoćemo da ih pobedimo, ali, na primjer, te utakmice protiv Hrvatske, koja je bila onako, onako tenzija, svi znamo zbog čega, koliko ne. Taj meč znači i nosi, i onda ona Australija, koja je možda i najbolja utakmica te generacije. Jeste, sigurno. I onaj tvoj čuven osmeh. Ne. GIF koji se i dan danas često koristi. Aj mi kaži u tom trenutku, šta si sebi rekao pa si se tako lepo nasmejao? Pa vidi, ili šta si pomislio? Prvo, jo, rekao sam ti pre intervjua da sam ja neko ko ne veruje u sreću, ali mi smo malo možda imali, da kaže čovjek, sreći. Izgubili smo od Francuski i završili smo četvrti u grupi, što je bilo idealno da ne idemo na Špance, koji nam onako, ajde da kažeš tradicionalno, da iskoristim taj žargon, ne leže, nego idemo na Hrvate koje smo dobili pred olimpijadu u Argentini, na njihovu najbolju utakmicu, našu najgoru mi smo i dobili. Idemo na njih i onako, ne mogu ja da osporim kvalitet tih igrača, ali jednostavno onako čovjek ko zebe, jednom teško da posle da se ugreši. Mi ih redovno dobijamo i već ideš, znaš ti maltene da ćeš ih dobiti. I dobili smo njih, idemo na Australiju koja nas je u grupi uneredila. Idemo na njih i pravo ti kažem, mislim da poluvreme bilo tipa 37-13, 37-14, Australija u tom trenutku 10 ili 11 NBA igrača. I to je negde stvarno ta utakmica je kruna naše generacije. A šta mi je prošlo kroz glavu? Pa verovatno sam pomislio da to nešto neverovatno, ovaj, da takvu ekipu na taj način razbiješ, razvališ i da ideš u finale olimpijskih igara. Pogotovo u mom slučaju, od loma malog prsta do finala, ovaj daleki put. Tako da, mislim, to je neopisiva sreća, ne može to da se objasni, to je najveće sportsko takmičenje. I to je to, mislim. Jer si tad već ono kao, aha, imam sigurnu medalju u džepu i... Ma nisam razmišljao o medalji, mislim da je to samo bio trenutak neopisive sreće, zato što idemo u finale i dobili smo Australiju koja nas je uništila u grupi. Jednostavno, mislim da smo mi izgubili tu utakmicu 20 razlike. A onda posle toga napraviš takvu utakmicu da, mislim da niko u tom trenutku nije rekao, idemo u finale, kao... Nego smo bili samo presrećni. Da, i bilo je, znam da je bilo tad veliko slavlje posle toga kao ulazak u... Mislim, ja i sad kao... Nije sad zbog toga izgubljena utakmica u finalu od Amerikanaca. Ali jednostavno ti u finalu već Amerikanci i dižu formu kako turnir krene. To i jeste najveći njihov kvalitet. Oni ne dođu spremni, oni su najspremniji u finalu. Nisu najspremniji u prvoj utakmici. Tako da manje više kad ti ideš u finale s Amerikancima... Nije da se nadaš da ćeš napraviš čudo, mislim, to je to, mi smo bili maltene ispijeni posle polufinala, ono, i premoreni, i adrenalin, i sreća, i šta ćeš da uradiš u finalu s Amerikom, ono. Da, niko nije zamerio. Da. Niko nije zamerio, da. Da. E sad, hvala na to. Da. E sad, 8 godina posle toga, odnosno, prošle su ove olimpijske igre u Tokiju, nismo igrali. Ove godine se vraćamo i opet smo, da kažem, igramo ćemo opet sa Amerikancima u grupi, opet smo jedan od favorita koji možda može da ih ugrozi. Da se ponovi Rio, da bude blitzkrieg. Pa da, kako gledaš na ovaj sad turnir, ajde, drugačije je u smislu što čini mi se da je kvalitet svih ekipa, odnosno koji učestvuju, možda ajde taj Japan i Južni Sudan su na nekom nižem nivou, ali na primjer tih 10 ekipa, se može da razmišlja u nekom... Pa ne verujem da Brazil, pravo ti kažem, može. Brazil i Porto Riko isto nisu neke reprezentacije. Mislim da su to 4 ekipe koje neće napraviti zajedno jednu pobedu. Meni bi iznenadilo pobede jedino ako ne igraju međusobno sad, pa da otkinu jedni drugima, ali ne verujem da će uraditi bilo šta te... Mali drugačiji sistem sad su... Jeste, ali u suštini dobro si rekao. Mislim da je kvalitet olimpijskih igara u košarci izuzetno visok. I onako ja vidim Ameriku sigurno ko favorita, ali ne bih rekao da su toliko dominantan favorit. Ne, jednostavno... Nisu te ubedili, a? Nisu me ubedili, mislim da su prestari,
onako, sad je to već i izražen, nego jako, nemaju nešto, nešto neštima, ne znam, ne deluje mi da je to to. Eto, mm-hmm. pravo, mislim da sigurno jesu favorit broj 1, ali nisu toliko da ne može da se pobede. Mm-hmm. Rekao bih mi, Francuzi, Kanađani, da smo od te četiri ekipe, verujem da možda se traži maltene tri medalje. Iza toga, opet ima po meni četiri reprezentacije koje su za nijansu slabije, ali na jednu utakmicu mogu da dobiju ove četiri, a to su Australija, Grčka, Španija i koja je još... Nemačka, koja je svetski šampion, ali mislim da nema šanse da ponove taj rezultat skoro. E sad, Jokić ima iskustvo, to iz Rija, umeđu vremenu je postao, pa možemo da kažemo... Pa najbolji igrač na svetu, da. I dominira u NBA ligi, ajde, možemo da kažemo jedno 4-5 godina, baš onako jako. Yes. I sada imamo situaciju da, evo, gledamo i kroz ove pripreme, da za razliku, na primjer, od tog evropskog prvenstva pre dve godine, kada smo ispali od Italije, da se sad igra onako baš zasniva na njemu i da praktično dosta stvari je, uslovno rečeno, iskopirano iz Denvera. I... Pa sa takvim igračem to mora da bude slučaj. Uh-huh. On je jednostavno unikatan igrač i igra mora da se zasniva na njemu. Super, super je stvar što mislim da su oni Bogdanović, pa u jednu ruku i Micić, kompaktibilni u smislu da mogu da funkcionišu jako produktivno jedan sa drugim i sa trećim. S prostog razloga što Jokić jako puno koristi pick and roll, Micić je tu jako dobar. A Bogdanović je se kroz NBA se isprofilisao kao odličan šuter za 3 poena, što je nešto što je nama nedostajalo u prijateljskim utakmicama. Tako da mislim u tom nekom čuvenom Chicago Bulls trouglu da njih trojica stvarno mogu da budu idealni jedni za drugi. Normalno uz ostale igrače. Kako ti se čini ostatak te ekipe, da kažem to? Pa super, vidi, mi smo napravili rezultat i glupo zvuči i bez Nikole Jokića. To pokazuje da 12 najvećih, najboljih igrača ne moraju da znače najbolji tim i to se pokazalo i na Evropskom prvenstvu 2017. u Istanbulu kad smo otišli mi sa nekom šarenolikom ekipom i to se pokazalo sad na Svetskom prvenstvu. Jednostavno to breme koje nosi Nikola daje nama za pravo da se svi nadamo da ćemo biti prvaci na Olimpijadi, a isto tako poziva na jednu veliku ozbiljnost i na veliki fokus kod protivnika, jer nije isto da u ekipi vidiš protiv sebe Nikolu Jokića. To znači da moraš da budeš motivisan 120% i da daš i preko onog što možeš, pa onda automatski to budi neki ina da pobediš Srbiju. I mislim da je to onako mač sa dve oštrice, ali mislim da su momci spremni. Mislim da imamo razlog za optimizam, jer su ovo sad igrači koji su u najboljim psihofizičkim godinama. Onako, i mislim da nedostaje jedno zlato, onako, eto, ne mogu da kažem sad nama kao generacije, smo mi kao generacija već izašli iz reprezentacije, ali se čeka to neko zlato. Imali smo 4 srebra, znači fali nam to nešto malo da, eto. Da se popnemo. Da, znači, da. Veruješ da je, da imamo... Ja verujem da mi možemo da osvojimo zlato, ne želim da to zvuči prepotentno ili da nabijem pritisak tim momcima ili da se to sad prepričava šta sam rekao, stvarno verujem da možemo. I verujem, i izgledamo dobro, po meni izgledamo dobro, lopta jako fenomenalno ide u napadu, malo nam fali tog šuta s polja, ali šut je i stvar treninga i samopouzdanja, ja verujem da će to doći. Igra se zasniva na Nikoli, on je igrač koji pravi višak, mi od tog viška treba da živimo i to je to. Mm-hmm. Dobro, eto. Iz tvojih usta u Božji uši, što se kaže. Da, pa da, nadam se. Pa da slavimo. Ajde, spomenuo si to evropsko prvenstvo u Istanbulu, moram da te pitam, to je baš onako, pa ajde, uz te olimpijske igre, možda tvoje je onako najbolje prvenstvo u dresu reprezentacije i imao si drugačiju ulogu, tad si bio kapiten tog jednog tima koji je bio kombinovan iz razloga brojnih povreda, otkaza i to. Ali smo opet uspjeli da dođemo u finale i malo je falilo da... Pa jeste, ali opet kad pogledamo sad... Opet se vraćamo na to, u tom timu su porasli Vasa Micić i Marko Gudurić i ne znam sad od tih mlađih igrača, sad stao mi je mozak, ali to su momci koji su posle tog prvenstva napravili iskorak u karijeri i napravili sad velike karijere. Bio je Lučić, da. Bio je Luča, bio je Gagi, bio je Bobi, Kuzmić, Štimac, Birčević, ja i tako dalje. Bogdan kao normalno lider u toj ekipi.
Pa jeste, to su, rekao bi da je to možda i najbolje moje prvenstvo i onako najbolje sam se osjećao i košarkaški i najbolje godine, šta znam. Da ne zvuči sad da tražim alibi, nisam neko tražio alibi, ali šteta je, na primjer, stvarno je šteta što sam se povredio posle u Bayernu, jer sam onako, stvarno sam ušao u jednu onako zrelost, u dobru fazu, zrelost, da tačno znam šta mogu, šta ne mogu, da sam svestan i svojih kvaliteta i svojih mana i ne kažu za džabe da igraš to je stariji, to je onako i bolji i jednostavno to je to, mislim. Bolje. E sad, ajde, spomenuo si te povrede, bile su onako, baš te zaređalo, baš te nije htjelo u tom nekom periodu, propustio si jednu celu sezonu, jednu... Propustio sam maltene godinu i po dana, da. Pa jeste, pa mislim povrede su sastavni deo sporta, nije da ja pre Bayerna nisam imao povrede, ali jednostavno ovo su povrede koje su duboko uticale na neki razvoj i jednostavno na košarkašku karijeru. Imao sam sreću da se to sve dešavalo u Bayernu koji je neverovatan klub. I sa odličnim medicinskim stafom. Pa mislim, vidi, to je neverovatan klub. To je klub koji je, klubovi ne pokazuju svoju veličinu kad ti ide dobro, nego ti ide loše kao i ljudi. Mm-hmm. Kad ti idu loše, ako će da ti pomognu, to je onda to, mislim, pogotovo na čelu sa Markom koji je tad bio Pešićem i sad je i Uli Henesom i sa dva srpska trenera. Saletom i posle Dejom Radonjićem, mislim, stvarno su mi izašli u susret i, mislim, kažem, šteta je. Prva povreda je bila u januaru, znači, ceo drugi deo sezone sam propustio i bukvalno prva prijateljska utakmica negde u septembru, sam opet povredio koleno i propustio celu godinu onda. Tako da, mislim, nema šta, povrede, kažem, sastavni deo i to je to, nema neke žali sad. E sad, otkud posle toga odluka da odeš u Japan? I to je, mislim, onako jedna egzotika. Pa i nije. Ako gledamo racionalno, posle dve tako teške povrede, pitanje je šta čovjek možda očekuje od sebe, znaš. Mm-hmm. Jednostavno, prva povreda je bila pokidao sam sve u kolenu, radio sam operaciju u Augsburgu, koja po meni nije urađena bila kako treba, i sam taj oporavak u Nemačkoj, meni lično, mojoj fizionomiji tela, nije odgovarao. Onda sam se ponovo povredio, otišao kod čovjeka koji radi skijaše i ski skokove, koji je odradio neku reverse operaciju, zdravo koleno, uzeo ligament, prebacio u povređeno i vratio sam se, radio oporavak, ovom prilikom opet da kažem, sa Filipom Volsekom koji je neverovatan fiziotim, to je, ja kažem, možda i najveći stručnjak u tom domenu pripreme i oporavka sa kojim sam ja radio u karijeri. I on me vratio, zamisli, kad vratiš čovjeka iz koji godinu i po dana ništa nije uradio, vratiš ga na nivo, da sam ja bio na pripremama za svetsko prvenstvo, posljednji salet o svetsko prvenstvo, i da sam se vratio posle i normalno igrao bez ikakvih problema, da sam odigrao sezonu u Japanu. Odlučio sam se za Japan prvo iz prostog razloga da vidim da li ja mogu da se vratim da igram, jer mnogo je lakše istrpeti neki niži nivo košarkaški ako se pojavi neka problematika u kolenu. Jednostavno, i da nisam taj koji sam bio, lakše ću to izneti tamo na nižem nivou nego da sam ostao u Evropi. Pritom Luka Pavićić je bio trener, on me i doveo i imali smo super saradnju, osvojili opet sve što... Mislim, osvojili ste onu Azijsku ligu šampiona, to nijedan japanski klub nikad nije osvojio i tu je bilo, oni su, to je zanimljivo, nisu mi dozvoljavali da igram dve vezane utakmice. I mi dođemo na turnir, jer su se uplašili povreda, i mi dođemo na turnir i prvu utakmicu dobijemo, drugu izgubimo i oni kažu treću ne igraš, a mi ako izgubimo treću ne idemo u to polufinale. I ja njih nekako ubedim da oni mene puste da igram treću, mi dobijemo, kaže ne igraš polufinale. Pa kaže. Ja sad u šoku. Ja rekao, ljudi, rekao, ja ako ne budem igrao, znači vraćam se za Tokio, pošto porodica mi je bila u Tokiju, rekao, uzimam decu, vratim vam to što sam dobio para i vratim se kući. I onda smo se tu natezali, onda je predsjednik kluba rekao da igram na sopstveni rizik, ako bilo šta bude, da oni raskidaju ugovor. Ja sam rekao, okej. Okay. I onda su vjerojatno shvatili da sam lud, rekli, pusti ga da igra. I ispostavilo se super, jer smo osvojili, igrao sam sve utakmice do kraja i hvala Bogu nije bilo problema. Da. A kakav je, ajde, to ti nisam pitao, kakav je život u Tokiju, druga kultura, drugi kontinent, sve je drugačije i u osnovnom kakva je košarka tamo? Pe, košarka je... Pošto je za mnoge nepoznanice. Košarka je prilično zahtevna. Nivo košarka je mnogo veći, na primjer, nego u Kini.
Čim mi sad čitamo kad, ne znam, u novinama ode neko iz NBA u Kinu, nivo košarke u Japanu daleko zahtevnije od Kine. Prvo, igra se mnogo brže, drugo... Samo dva strance, ali tako? Samo dva strance, i to nisu stranci koji onako dođu pa im se dodaje lopta da bi oni šutirali. Ti ovdje imaš i ozbiljne japanske igrače, neki su igrali NBA ovo ono, i zahtevno, jednostavno je zahtevno. Što se tiče života, treba vremena da se prilagodiš. Mislim, jednostavno, nema veze sa Evropom, nema dodirnih tačaka, kultura, ponašanja, ali po defaultu nekako oni su toliko ispred nas da ti posle 2-3 nedelje već počinješ da pratiš njih, počinješ da se klanjaš, da ne bacaš smeće, da ovo, da ono, i to ti ulazi ti u krv. Posle 6 meseci ti je već normalno da, ono, ja znam kad su došli moji roditelji, ja ih gledam kao da sam Japanac, razumeš, oni urade nešto, ja se zgrozim to, preste, šta radite to, bre. Da. Tako da, neverovatan, Japan je neverovatan, ja kažem... Ovako, da ljudi, hrana, život... Ma ludilo, hrana, pa ko voli, ne znam, vrhunske stejkove, sushi, ribu... Kobe meso, ne, pa i to. Pa jeste, neće naći bolji, a ja kažem da ljudi znaju koliko je Japan lep i taj Tokio, koliko je neverovatan, nikad ne bi turistički otišli u Ameriku. Sem u New York, ja mislim, ne vredi ništa koliko Tokio. To je grad koji, 20 miliona ljudi ludilo, mislim. Da. E, i posle toga vraćaš se i onda, onako, možda malo iznenađujuće za neke, za javnost, odlučuješ da prekineš karijeru. Pa jeste, to je u 30. godini se ja završio karijeru. Da, ne kažem, možda malo ranije, eto spomenuo si Tea. On i dalje još igra, da. Prijes, da kažem, i ovih, ti tvoji drugari, ajde, Pefi se nedavno proposti. Pefi se penzionista, da. Pa vidi... Jel ti je došlo onako kao više ne mogu ili... Došlo je do velikog zasićenja. Sećam se, mi smo... Neki pregled sam radio u januaru i oni su predložili kao da uradimo... S vremena na vreme mi je oticalo koleno. Jednostavno ne postoji razlog, da bi posle ustanovili da ima razlog da je... odlomljen neki deo meniskusa i on jednostavno luta po kolenu. I kad se zabode, meni to jutro otekne koleno. Nije se to dešavalo često, ali su oni u tom trenutku, već je bilo to, krenula je korona i kao da uradimo, pričalo se čak i o produžetku ugora, da uradimo kao pregled, pa jednostavno došlo je do zasićenja. Ja sećam, došao sam, rekao sam ženi, rekao, vidi, ja ću završim karijeru, ona kao stvarno, ja kažem stvarno. Pa kao što, ja rekao, više ne mogu. Muka mi je bilo i da se borim i sa kolenima i da se pakujem i da treniram i do, ne znam, i da teram nekako sam sebe stalno u tom, u profesionalnom svetu čovjek se takmiči i sa protivnicima, najviše sam sa sobom. I nekako kako je vreme odmicalo i kako su godine prolazile, ja sam postajao sve veći profesionalac, nisam sebi onako, nisam imao nikakav ventil, jednostavno stvarno sam bio posvećen tome maksimalno. I to je to. Bukvalno donao sam tu odluku i smatram i dalje da je ispravna, da je dobra odluka, jer mi je drago da se negde ljudi u jednu ruku sećaju onako, da sam im ostao u lepom sećanju, da to nije bilo već razlačenje po terenu, da jedva čekaju svi da završim karijeru, nego svi kažu isto, pa mogo si još 2-3 godine, dobro je to bilo. I onda, eto, to mi je drago. Da te pamte u dobrom svetlu. Pa, onako, mislim da, eto. Da je tajming bio dobar, da li je bilo prerano ili prekasno, opet kažem, mi smo svi isti. Neki će možda igrati od 40, ja sam igrao od 30, imaju oni koji su igrali do 27, 8. To je to, mislim, jednostavno, ko se kako osjeća. Nije u poziciji da je to moranje. Košarka je ljubav, košarka je pasija. I čovek samo tad, kad to sve osjeća, može da svoj maksimum. Ja više to nisam osjećao i mislim da je najbolje bilo tako. E sad, jel žališ zbog nečega ili, ajde, draftovan si od strane Clevelanda. Da. Tad kada si bio deo te generacije talentovani u FNP-u, u HM-formu, onda posle to svetsko prvenstvo, mlađe kategorije, uvek neke medalje, onako jedna vrlo dobra i vrlo uspešna karijera. I jel ti možda taj san, verovatno si, kao i mnogi dečaci, razmišljao o NBA-u. Pa jesam, kupovao sam adresove, ali nije da mi je to sad... Ne žalim ni za čim, pravo ti kažem, negde je žal, možda je to... Dokle je stigla ta priča u smislu NBA? Što se tiče NBA, pa mnogo glup splet okolnosti se desio. Zato što sam ja iz Galatasaraya bio u Clevelandu.
Bilo kao letnja da, liga. Ne, ne, nije bila letnja liga. Oni su mene pozvali posle sezone da dođem da treniram i da vide kako ja izgledam, da bi potencijalno možda i dogovorili saradnju. I tu je Igor Kokoško, neverovatan lik, neverovatan trener. Trener je bio Byron Scott, Igor mu je bio pomoćnik, međutim Igor je jednim delom vodio treninge i ovaj meni je pomagao tamo, sačekao mi i tako dalje. Ja sam trenirao sa igračima koji su pod ugovorom u Clevelandu. I to je sve bilo super. I on je meni, uradi to, možda će gledati ovaj trening više, malo to, ovako, onako. Ja sam tamo bio, slagaću ti, možda jedno 7-8 dana. Mm-hmm. Čak sam odradio neke medijske preglede. Mi smo se dogovarali oko ugovora. Sećam se zadnji dan pred polazak, oni mene pitaju kakav je David Blatt. I ja kažem, sve najbolje, super je David Blatt. Ono, i ja bukvalno sledećem u Istanbul, oni posle dva dana potpišu ugovor s njim. A nije da smo imali neku fenomenalnu saradnju. Znači, uradio si ono američki kao, na, super je. Kao. Pa, mislim, nikad ne bi kreirao ničiju sudbinu, da. Ću reći najbolje što mogu, mislim, mm-hmm. nema šta ja da utičem. Odluka je vjerojatno već bila doneta, ali, eto, ali nije da žalim. Mislim, jednostavno... I kad je on došao, šta je, onda je to sve... Jednostavno je stalo. Na kraju sam ja posle saznao da je potencijalno to trebalo da se valjda, da li da potpišem, pa da me traduju Minnesota, ne znam. Slagaću te, ne opterećujem se, ali mislim da je tako neka priča bila. Elem, nema nekih stvari za kojima žalim. Mislim da sam uradio dovoljno, uradio sam najbolje što sam mogao i najviše što sam mogao. Kažem, nisam čovjek koji traži izgovor da li sam mogao više, možda će reći mogao je više, mogao je manje. Ja sam prezadovoljan. Najveća čast je biti kapiten reprezentacije svoje zemlje. To sam bio, osvajao sam medalje sa reprezentacijom, sa imam ovde podatak, seniorima, mlađim kategorijama i svuda gde sam igrao... Sam si bio šampion, da. Yes. Pet puta šampion u pet različitih država yes, i Azija. Tako da, šampion kontinenta. Da, ja sam, mislim, prezadovoljan. To je nešto što ostaje za čoveka, to su ti trofeji, po tome se ljudi pamte. Bio bi pohlepan kad bi tražio više. E sad, život posle košarke. Rekao si da malo ti se onako... smučilo, pa jedno vreme nisi ni pratio, ni gledao, ali to je, to prezasićenje je prošlo. Da. Kako sada, šta pratiš, šta gledaš, koliko često? Pa gledam često... sad sve, pravo ti kažem, gledam sve, volim da gledam košarku i to je nešto što mi ispunjava, to je moja pasija i dalje, ne u tom nekom kapacitetu da bi ja sad voleo da se vratim, da radim nešto u košarci, ne vidim sebe u tome, ali volim da gledam. Šta gledaš, Euroligu ili gledaš... Pa gledam i Euroligu, evo sad reprezentaciju. Šta god uhvatim, ja uzmem pa pogledam. Ovo malo šta KLS? Ne. Mislim da je to toliko nizak nivo košarke da bi me samo nervirao. Gledao sam par utakmica. Mm-hmm. Gledao sam ono neko, a to je Jadranska 2 bila, Vojvodina proti Spartaka, ali... Ono finale. Nema tu sad niko. Niti ja vidim obrise šta ti klubovi hoće. Ni tu ima mladih igrača koji se guraju. Ni to onako... Kad vidim da mi moramo u KLS da dovodimo neafirmisan ili loše strance, onda sulude i gledati. Govoriti, da. Ali NBA, ustaješ da pogledaš neki put Jokića i to? Pa naravno, kad god se ukaže prilika, gledam i njega i Bogdana. Ja sam i Bogdano veliki fan. Mislim da taj karakter koji on ima, to se retko nalazi u košarci. Bogdan je onako jedan mašina, jedan vojnik i volim i njega i Nikolu. Gledam i drago mi zbog Vase i šta znam, mislim da i on zaslužio da bude u NBA-u, pogotovo posle ovog što igra u Efesu. Tako, mislim, gledam. E sad, glavna tema ovog podcasta koju mi radimo ovde je Euroliga. Kako ti izgleda ovo, da kažem, ova nova Euroliga, ove promene, Zvezda i Partizan sve uticajniji sa sve većim budžetima i nadamo se i ulogama. Partizan, za sad već pretprošle sezone, na domak Final Fora. Prošle godine i veće ulaganja jednih i drugih, ali bez uspeha. Kako ti izgleda to? Eto, možeš da porediš u vreme kad si ti igrao u Partizanu, igrao si oba puta Euroligu. Nije Partizan tad u tom trenutku? Pa ne, daleko je ovo, sad ne može da se porediti. Mislim, neuporedivo je. Tad, ne znam, dalje budžet lupam, bio 1,5 milion, sad je 15 miliona, sve je puta 10. Da. I hvala Bogu da je tako, košarka je naš sport, zato i pričamo o tome i drago mi da se razvija u tom pravcu. Mm-hmm. Što se tiče Zvezde i Partizana, normalno što više novca, to su veće očekivanja i onda je sve teže nositi pritisak i kad su jedni i kad su drugi u pitanju. Verujem da će tako biti i ove godine, i jedni i drugi su krenuli u neku rekonstrukciju ekipe, ali u totalno drugačijim smerovima nego što su imali prethodnih sezona. Mislim da je Partizan napravio totalni zaokret. Samo jedan igrač, Balša, da. Kako gledaš na to? Ekstremno,
ekstra talentovane, lepršave ekipe do toga da su doveli prave fajtere i ja sam pre za ovo zato što mislim da mi deluje da Partizan pravi ekipu normalno da igra Evroligu konkurentno, ali prvi put pravi ekipu da dobije Zvezdu. Jer Zvezda je u prethodnim godinama daleko čvršće bila od Partizana i to je bila jedina razlika između dve ekipe i mislim da Partizan ove godine pravi ekipu da jednostavno može fizički da isparira tome što Zvezda radi, a opet Zvezda je onako manje menjala, ali je jednostavno vođena tim uspehom koji je imala prošle godine i ne zahteva promjene ako si osvajao trofeje. Da. Jednostavno to su neke korekcije vjerojatno sa željama trenera i okej, mislim da će obe ekipe biti jako konkurentne u Euroligi, ali opet treba sačekati, to smo mislili i prošle godine, pa su otišli jedni i drugi u kontrapravcu. Kako gledaš to, ajde, za Zvezdu, domaća osnova, mnogo igrača s kojima si ti igrao tokom karijere, mislim, domaća osnova Nedović, i to je Mitrović, super, to i mislim da i jeste razlika između dve ekipe, s tim da ono što se desilo Partizanu, a to je da ne može da nađe domaće igrače ili da neće jednostavno da se vrati u Srbiju da igraju, to će se verovatno desiti i Zvezdi kad ta neka plejada, ta generacija Mitrovića, Lazića, ne znam, Dobrića, Davidovca ili završi karijeru ili ode negde drugde, da će Zvezda imati istu problematiku, da neće imati adekvatan kvalitet koji će da ih nasledi. Tako da mislim da to jeste bila razlika jer domaći igrači jednostavno mnogo bolje osete u svakom pogledu i navijački i po svemu drugom mnogo bolje ostaje svoje klubove nego stranci. Tako da, šta znam, mislim da i ajde, u Partizanu je bilo neko kontinuiteta kod tih stranaca, u Zvezdi nije, ali jednostavno mislim da se obe ekipe traže, sad vidjet ćemo. Voleo bi da jedni i drugi igraju top 8 i to je to. Okej, okay. E sad samo za kraj. Stvarni kraj. Milan Marčman je trenutno, šta možemo kažemo, čovjek poljoprivrednik. Poljoprivredni seljak čovjek. Gde si sad, u smislu šta, čime se baviš, kako provodiš dane? Dane provodim prelepo, prvo provodim i sa porodicom i to je najveće blago koje imam, znači troje dece, supruga, uži i širi krug porodici i to je nešto što nama nedostaje u karijeri jednostavno. Jel uspevaš da sad nadoknadiš to? Pa nikad to ne može da se nadoknadi, ali jednostavno počinješ neki život iz početka i navikavaju se i na oni na tebe i ti na njih da si sad stalno kući. Kao žena da se navikne. Sudaramo se po kući, koliko ti kao? Šta radiš ti ovdje? Da. Tako da mislim da super je, stvarno. A što se tiče poljoprivrede, bavim se poljoprivredom od 2020. U svom kraju Mačvi, 10 km od Šapca. Dobro i to ide u pravcu nekom kojem smo zacrtali, jednostavno i za to je potreban proces. Ja volim da kažem, ni dete ne krene u školu u prvoj godini, nego krene u sedmoj, tako i da ti voćnjaci i pravljenje neke firme, bilo čega, potrebna je upornost, kao i u sportu i u svemu, potrebna upornost. Je li ima nekih, da kažem, sličnosti u taj? Pa ja preslikavam, inače, opsednut sam tim, ali preslikavam sport na sve. Ja mislim da sport može da se preslika na sve, pogotovo, eto, pravljenje firme, jeste timski rad, sačinjen od ljudi, treba ti poverenje u onog do tebe, či moraš da veruješ da će neko to da uradi, šta znam. Može se preslika, ima sličnosti jako mnogo, opet su dve totalno drugačije delatnosti. E sad ima puno košarkaša koji je posle karijere ušlo u poljoprivredu, neki da su... Da nađu mir. To... Da, jel tako? Aj sad, iz glave, Tripković, Kosta Perović, Tripković, Krstić. Tripković, Kosta, Krstić, Savanović, da. Drobnjak, Branko Lazić, Musli, da, ja... Musli. Jer imate što kažu neki brainstorming, se razmenjuju ideje, se vidite na tim nekim... Sa Brankom se najčešće negde vidim na tim nekim rođendanima, pa... Sa Brankom Lazićem. Znaš šta? On neku borovnicu, ili tako? Jeste, nije ni realno, još uvek oni igraju i ne mogu oni to jednostavno, ne moš dve stvari u isto vreme, ili si igrač ili si poljoprivrednik, nema... Ali... Mislim da će ih to sve sačekati kad budu završili karijeru, da će da se susretnu sa nekim realnim životom.
Možemo da pravimo neko prvenstvo u proizvodnji, odnosno da poredimo u rakije. U destilatima rakije, to će bude veselo prvenstvo. Kvalitet nije bitan nego količina. Tako je, tako je. Pa sad, kamere ne znam da li su baš poželjne, tu možda na početku. Bez kamere. Da si, samo kad se budemo pozdravljali. Da, vidim da si srećen u tom novom životu, da kažem, posle. Pa jesam, mislim, ispunjen sam. Davno sam naučio da život čine male stvari, da sam srećan s onim što imam, da ne gledam druge, da budem zadovoljan s tim što imam. To što jesam, to su moja deca, supruga, roditelji, sestra, porodica, ti voćnjaci. To je ono što me čini zadovoljnim i to je to, mislim. Ne težim da imam više. Kako da kažem, eto, pronašao sam se tako, mislim, negde od kad sam ono ušao u neke zrelije godine, to sam shvatio i u košarci. Možda sam zato igrao najbolje na kraju. Da. Ja ti želim da nastaviš da uživaš u takvom životu, da to potraje. Hvala. Još jedno, ajde. To su lepe želje, hvala. Do stote, pa posle da vidiš. Ne. Šta će? Da, vidjet ću. Da. Hvala mnogo i na lepe želje. I da probamo tu šljivu, ne šljivu, nego malinu. Malinu. To sljedeći put kad budemo snimali, onda ćemo donesemo malinu. Tako, jer znaš ime brenda ili te... Pa firma se zove Eat Fruit. Sad vidjet ćemo da li će i brend rakije da izađe pod tim imenom, ili ćemo nešto drugo, pa ćemo da imamo. Može i mačvan. Krenuli smo s tim imenom i onda sam dobio jedan dobar savjet, kaže, ako praviš, kaže, da se firma zove Mačvan, kaže, to baš odiše da je porodična firma, kaže, ako hoćeš da napraviš korporativnu firmu, mora promeniš ime. To je jedan pametan čovjek mi je to rekao i onda, u suštini, pošto se firma jako brzo razvije i širi i ide u pravcu u kom smo zamislili, onda smo se odlučili da promenimo ime i da se zove Eat Fruit i mislim da je to bio dobar potez. Dobro. Želimo puno uspeha i na tom poslovnom planu, hvala. Pa da se vidimo sa nekom. Hvala mnogo. Želim i ja vama puno uspeha. Hvala vam što ste me pozvali i nadam se da sam bio dobar sagovornik. Bio si odličan, nadam se da vam je bilo, odnosno da ti je bilo prijatno u ovom našem ambijentu. Hvala. Jest, super. Domaćinskom. Hvala mnogo. Tako, to bi bilo sve za ovaj razgovor i za ovu priču i za ovu epizodu. Ja vas pozivam da je ispratite i da, eto, od Milana saznate kako se osvaja medalje na olimpijskim igrama i nadam se da će ovoga puta i ovog leta biti za nijansu sjajniji. Jeste. Tako da. Jeste. Veliki pozdrav i do gledanja, do slušanja. Prijatno.